Miri kada vidiš da je netko sretan. Mislim da je dobronamerna i naivna, ali mi je pokazala neko drugo lice ovih dana koje ima, ali u suštini mislim da ima to isto. Da je naivna i da ima dobru dušu. Samo što negde pokazala je neku drugu stranu, ne znam koju osobinu bih navela, ne znam. Pregrubo mi je da kažem pokvarena, jel nije u tom smislu, ali osetila sam tako da ima tu neku crtu. A sad može da bude i borba za sebe i za svoj stav i da odbrani sebe, ali njena suština mislim da ima naivnu i dobru, da je dobronamerna, čak i naivna. Dobro, zaključak neki je... A zašto ne mogu da se pomerim, da bude srećna? Ja baš sam osoba koja zaista voli kada je neko srećan i to mi nikada ne smeta. Aleksandra, o tebi se radi, ne znam da li si čula, da si čula pitanje, da je... Iskreno, kada bi stavili sve na stranu, mislim da je Aleks to kod mene i tekako osetila da ja, kako sam na nju gledala i kako sam sa njom pričala, ako želi iskreno da kaže, može. Ali nisam prema njoj i baš sam joj to i govorila, čak sam joj govorila koliko ima neke slične osobine meni u mojoj mladosti, kakva sam ja bila, čak smo se i poredile što se tiče i stila i svega, tako da... Jer ima dobru dušu ili je zla? Ne mislim da je zla. Ili ima dobru dušu? To je suviše... Pa ima dobru dušu, u suštini meni ona ima dobru dušu i naivna je. Ima te osobine neke koje, kako će je doneti u životu, neka radi na tom. Meni nisu dobro donele. Aleksandra, da prokomentarišiš, pitanje je glasilo, bilo je pitanje za Anu da je pričala Zorici da si dobra i neiskvarena duša i da li to još uvek misli i da li njena duša nikako da se smiri kada vidi da je neko sretan, misleći na tebe i na Filipa. I čula si ja to zaključak njenu. Ana je rekla da ne misli da sam loša osoba, da i dalje misli da imam tu dobru dušu, ali da sam naivna. Da li vidimo neko drugo lice, pokvarenu crtu? Aha. Kako si rekla? To je pregrubo. Ne, pa videla sam da ima i tu neku stranu onako koja mi se... Koju nisam upoznala. A ako je pokvareno pregrubo, na što si mislila kad si rekla tu drugu crtu? Da ne budu da ti ja uvaljujem? Pa eto, juče mi je bilo... Naprimer, videla sam u njoj, kada znam kako da nazovem tu osobinu, da ne budem pregruba. Nije pokvarena, ali je... Pomozi mi sada da nađem osobinu. Nezgodno mi da ti pomognem. Pa ne znam da... Šta god da ti ja hoću ti pomognem, ispadne da... Zlonamerna, možeš tako reći. Ne, rekla da si dobronamerna, baš zbog toga se plašim da ne pitam. Ja sam za nju rekla, vrlo jasno znam, i Aleksandra to može da potvrdi, sad želim da budem iskrena i da stavim sve sa strane. Ljudi, alo! I konflikt i sve, da je ona neko ko, ja i ona smo o tome pričali, znači mislim da je dobronamerna, mislim da je naivna, i ajde da kažemo da je juče bila zlonamerna prema meni. Da je ciljano prosto išlo da onako me povredi. Ne znam, ja sam to tako shvatila. Znači juče je bila zlonamerna, a inače je dobronamerna. Pa dobro, Ivana, u ovoj situaciji juče mi nije bila dobronamerna. Ne, imaš pravo, kako te pitam. Ali njena suština, moje mišljenje u njoj, je da ona i povređena devojka bila i da je naivna i da ima dobru dušu. Ja to za Aleks mislim od prvog dana. To je neko moje mišljenje. Ima sada i ovu osobinu koju ja nisam upoznala. To je to. Tako koliko je znam, to je moje mišljenje. Okej. Stojim za toga. Eto. Pa, znaš kako, Ivana, ja sam juče bila iskrena i ne mislim da je to bilo zlonamerno. Zlonamerno bi bilo da sam ja išla i ćoškarila i pričala sve najgore o Ani sa strane, sa nekim ljudima, a ne rekla to javno za stolom. Ja sam zaista željela da kažem šta mislim o njoj u datom trenutku, jer više nisam mogla da slušam neke stvari koje su se meni kosile sa nekim određenim stvarima, da se ne vraćam na ono juče. Sve o svemu, po meni je zlonamerno bilo ono što je Ana sinoć uradila. I juče kada je rekla
ne, e, tek ćeš ti vidjeti, sad ću ja tek da pričam o tebi, e, sad ćeš ti da vidiš, i onda krenula na intervju i rekla rečenicu, e, sad ću ja da kažem, a Zorica je kaže, pucaj. Mislim, po meni je to zlo. Hvala na tebe, Aleksandra. Nije, samo se vi smijete, ovaj, nije mislila na tebe, znači, nego da sve ono što ovdje juče što se dešavalo nije rekla, a i rekla je da nije stigla da kaže da će reći intervju za sve, generalno. Dobro, nije bitno, ja sam se pronašla u tome, jer ja zaista mislim... Zato sam se ja isto juče pronašla. Ja nikada ne bih pričala. Imala si pravo kada je došla Ivana, ja sam priznala da sam mislila na tebe. Ali evo, ti sada potpuno drugačije pričaš sa mnom. I po tvom izrazu lica i po tvom... Da, zato što ti drugačije pričaš sa mnom. To si po meni ti. Ja nikada ne bih rekla, Aleksandra, ti vrlo dobro znaš da puca na tebe. Nikada. Dobro. Sve u svemu... Ali da sam izazvana i da imam pravo... Ti zaveži dole jer te ne primećujem. Uopšte ne dobacim pošto je kraj. Sve u svemu... Ti ćeš meni sada staviti u glavu tvoje mišljenje. Sve u svemu, ja ne mislim da sam bila zlonamerna, mislim da sam bila iskrena. Možda je to bilo surovo što sam ja rekla, ali to je moje mišljenje u ovom trenutku. Ja nisam promenila mišljenje i dalje. Ja sam i pričala da Ana ima neke i dobre osobine, ali moje mišljenje jeste da neke stvari koje radi trenutno nisu iskrene, da su lažne, da se ne ponavljam od juče. Ja sada drugačije pričam sa Anom, jer sam rekla da se neću više dovoditi u situaciji da se ja raspravljam sa njom, mogu ovako normalno da pričam. Ona je juče imala drugačiji pristup meni. Pričala je, kako da kažem, nekako histerično, drala se, vikala je, gde sam ja prosto morala drugačije onda da pričam sa njom. Ne, ja bih pričala ovako i juče. Ja sam ovako imala izlaganje, baš ovim tonom. Ništa nije bilo drugačije. Tako da, ne mislim da sam bila zlonamerna, mislim da sam bila iskrena, a po meni je zlonamerno kada ti kažeš da ćeš ti tek pričati nešto o nekome što ja zaista mislim da nema apsolutno šta da kaže. I onda kreneš tamo na intervju i ispričaš to nešto. A ja sam jedva čekala juče da se ti vratiš, da ja čujem o čemu se tu radi, šta je to čime može mene Ana Ćurčić da ugrozi ovde. Ja smatram da je sve transparentno, tako da ne krijem ništa, ako želi neka priča, ne stidim se ničega. Ako je neko bio iskren, ovdje bila sam ja. Eto, hvala. Ana, pa samo sam htjela da se nadovežem na to da ti za sebe misliš da ja nisam, da ti nisi ovdje bila zlonamerna. Po meni je iskrenije bila, ako već priča da je iskrena, da mi to, da se obrati, da misli za Anu Ćurčić to i to. Sve vreme je pričala indirektno, kada sam je pitala, a znala sam da priča o meni Ivana, bilo je ne mislim na tebe, moment kada si ti ušla ovde u kući i pitala i reka da je ona iskra i da gledaoci žele da čuju, ona je tada priznala da je to vezano za Anu Ćurčić. Do tada me je faktički pravila budalom i rekla zašto se ja pecam, ali ona na mene ne misli. Tako da sam iz tog razloga tek bila izrevoltirana i po meni je to, meni tog momenta to nije bilo dobro namerno, nego je bilo zlo namerno. A moje puno pravo je bilo da se odbrani na način koji jeste, pošto mi je pripisano ovde od strane nje, mnoge stvari za koje sam se lično iznenadila. Ivana, ja se izvinjavam. I pokazale su mi neke druge stvari o kojima, eto, sama sa sobom mogu da priču. Znaš u čemu je razlika? Ti si došla i mene pitala da li si mislila na Anu Ćurčić. Gledalci su svi provalili da si mislila na nju. Ja sam rekla, da, jesam mislila sam. Ali si mene pravila budalo. Ja nisam u tom trenutku želela da kažem to, jer je ona skočila onako na mene. Rekla sam, e, neću da kažem o kome mislim. A znaš u čemu je razlika kod nje? Ti nju sada da pitaš, da li je ona u nekim trenucima mislila na mene? Ona će reći, ne, ja nisam mislila na tebe. Ne, ona to nikada... Ja ću da kažem, nisam dobila pitanje, ako bude bilo pitanje, ja ću dobiti. Na primjer, u Kušioni, tada je rekla da nije mislila na mene. U milion situacija indirektno provlači što mene, što Filipa, što našu vezu, a onda priča neke lepe stvari o njoj, razumeš? I kada je pitaš, jel si mislila na to, ona će reći, ne, ja nisam mislila na to, mislila sam na Ivana Marinkovića. Jel me razumeš? Ajde, pitaćemo odmah o konkretno, jel si mislila na Aleksandru tu u Pušioni kada se Aleksandra proraša? Ne, ona je rekla da je mislila na Ivana Marinkovića, a ja znam da je mislila na mene. Ne, nisam mislila. Dobro. Eto, ti misliš što hoćeš. Okej. To je pravo. Mićo, izvoli. Ja znam da koga mislila. Na koga, Janjuše? Na moj baba Punimirku. Vrlo je zanimljivo ovo sve. Najzanimljivije. Pa reci jednom kako jeste, majko mu jebe. I baš ti svaki put kažem kako jeste. Pa reci kako, na koga si misla, reci. O, vi ste svi ovdje preistreni. Pa kogod daje, mislim, zadnji dan si tu. Pa makar i bio i ja. Pa nema veze, kogod daje. Vi ste svi jako iskreni. Pa zbog tebe ti kažem, evo ja ti kažem. Reci ako misla si na toga, mislila sam na tebe, pa...
ko će ti šta uraditi, boli te kurac baš. Bože me sačuvaj, pa ja se ne libim ovdje da pričam istinu, mnogo sam veće istine ovdje, pa mnogo sam veće istine ovdje iznala, neću da kažem o čemu sam pričala u jednoj i po rečenici, pa ćeš ti da mi objasniš da ja sad trebam poslednji dan. Ma šta, ne, šta tebe to zanima, sa Zoricom sam u šifri pričala. Sa Zoricom sam u pušioni u šifri pričala. Ne, Ivana, ovo nije bilo pitanje gledalca. Da li je to stvarno tako, da li su možda pogriješili, možda vide... A ti ćeš da mi objasniš šta gledalci. Ne, ja neću ti objasniti, nego ti je svaki put kad nemaš za koga da kažeš ili kad hoćeš da slažeš, ne, ne... A šta sam ja sada slagala? Ja sam rekla, nisam mislila. Slagala si samim tim čim si rekla da nećeš da kažeš za koga ti slagala. Ja nisam rekla da neću, nego sam rekla da nisam. Zato što si mislila na nju i sad kad je pitanje stiglo da je loše protiv nje, ti sad ti prebacuješ na nekog drugog. Ti sediš za istim stolom. Jesi, mi smo veneri. Mićo, izvoli Mić, izvini. Okej, okej, ovaj, pa... Lepo je rekao da hoće sebe da uzdigne, tako da... Nemoj da shvatim samo jednu stvar. Da u jednom odgovoru imaš dvije riječi. Zlonameran i dobročuljan. Znači, možda da kažeš... Ja sam rekla uopšteno, a situacija je bila po meni zlonamerna. Eto, izabrala sam tu reč, ali... Na svakog posljednog pitanja koji ima... direktan, pitanje koje traži direktan odgovor, on ima pet odgovora. Znate, ako je u momentu, nije tako, znači, nema direktno. Jučer sam se bilo neko pitanje, nešto je zvezano, da li ovo ono, ona je isto počela, da li dobro, nije isto, nešto tako, neke stvari. Da li bi bio monstrum da nije prevario sanje? Znači, ona nikako, znači, ako nekog nazoveš tako, nemam tako misliš. Ja mislim, znači, moje mišljenje, ja govorim moje mišljenje. Ana Čučić, svaki naš argument koji imamo da nešto kažemo i neke stvari da razumijemo, ona to tretira kao napad na njih direktno. E tako ona se ponaša, ja vidim tako, možda ja griješim, ali ja tako to vidim. Znači, kako onda bilo ne padla se, mislim da bilo Ani mnogo lakše dana kaže zaista šta misli. I o Zvezdanu, i o meni, i ali su sve ono kažu nego šta misli. Misliš da ne govori šta misli? Mislim da ne. I sve to nisam na pola. Evo sam prije sad Zališ. Ona je ovako, ja sam slušao ovako kaže Zališ. Ja ću sada da kažem sve o sebi. Nemoj da kažeš neko o tome ko je dobročan čovjek. Neko ko misliš najgore, tako kaže. A onda ideš u radiju i kažeš, ideš zapravo ideš na zviju, idem ja to i sad kao znači, kako zapravo Ana Čučić odgovara na pitanja onako kakva su pitanja, takvi su odgovori. Znači, ako je pitanje fino za nekog, ona fino kaže, ako nije, ona kaže nije. Znači, ako neko, ja imam loše mišljenje, kažem, loši čovjek i kraj priče, možda budeš Bog. Da, i više direktna pitanja su odlična prilika da se, što se kaže, zapuše usta ljudima koji te... Bravo, znači, Ana može, ako ima argument da kaže, znao da, svi su razdali, to i to, ne možda vam svima noći kraj priče, izraz te sate, ako imaš dokaz. Ako ne, da čuti. Da, možda će nju, ne direktno, više koštati nego... Ja vidim sada, Slovija rat, dva najveća favorita, sve svakog dana. I samo je zbog toga frka. Nije frka zato što pada kiša, loše vrijeme. Niko nije budala. Ali opet kažem, ovdje se sve stoji na položaju, znači kažem Zanu. Ja da sam Ana. Kad bi to rekao Zaleks, u Svrko Finom, da, djevojko, svi je zaradila. To, meni nećemo da sva kraj priča. I završena priča. Tu se sve završena priča sva. Idemo dalje. Zvorica sada kaže, nisam mislila na Aleksa, može da buđe. Ali jako kvarno, jako je kvarno, kad žena ide, ne ti da kaže Zosa koja nije sad njih, puca, šta je to, znači, jebi se njima majku, a onda, pa jebi majku onda, puca, vadi prilu, puca, pobjeda sve, a ne to jao, e to se meni gadi, zato ja kažem da Zosa Marković, najveći ovo svi, ja zato stalo govorim, nije roka mne pardona, boli me kura što ona misli, nije napisa poslije, jao, nije ovo, ne, loša je. Loše čovjek, loše radi i nema odgovor. A on je naučio od nje da nema odgovor. Da, reci puca na Micu Đukelu, puca na... Kažeš iskreno. Kažeš iskreno. Hoće da bude dobra i sa... Ne možeš biti. Hoće da bude dobra i sa Zvezanom i sa svima. Ne možeš. Da dođe samo duša moja ovo ono, a hoće da bude dobra na drugu stranu. Pa onda na ovu stranu na koju malo više vuče, pucaj na ovu, pa kad se provali da hoće da puca na ovu, nisam mislila na nju.
Ne, to je ja ako krenem tako. Sada. Nema tu, nema tu. To je tako i treba da se kaže da je tako. Odlučuju se za jednu stranu. I to je to. Ne, ne bi niko zamerio samo da završimo. Ja sam pred kolabiranjem. Ja ani zamjeram to što nije direktno kaže da. To, to je to. Mislim da je mi bilo lakše. Možda ona sve to sebi tu čuva, trpi, zbog svojima zamjerom. Kažeš, nema da kažeš, ne prijavno. Pa vi, kako sa košta. Ja tako radim. Okej. Okay. Filipe, volao bi tebe da čujem na ovo pitanje. Čuo si pitanje kako je glasilo? Pa čuo sam, da. Pa ne znam što bi rekao, nemam pojma.